Provociraš namerno i sinoć, šta si baš rekao, sad kad se setim, kad ti budem stiđu, bre. Šta si rekao još? Da, za 3 dana si me to isprozivao. Da. Aj, taj miris mi je falio. Biće sve okej. Šta si pričao sa travetom, Jočo? Šta si pričao sa travetom? Pa isto što je s vama. Šta?